Dakle, od vremena poslaničke grupe po amandmanu, ali neću ostati dužan za odgovor kolegama koji su izgovorili neke reči koje nisu jednostavno tačne. Pre svega, nismo dobili odgovor od potpredsednice vlade zbog čega i kako je ovaj zakon došao u proceduru i zbog čega i kako građani Srbije će morati da plaćaju ono za čega je kriv direktor, odnosno ministar koji je vodio ovaj resor. S druge strane, malo pre kada je gospodin Kasalović rekao da je Dačić, da dosta priča i da je premijer, svi su se lepo nasmejali iz pozicije i iz opozicije. Znamo koliko je on premijer, svi lepo znamo ko vodi ovu vladu. S druge strane, Rusija je imala rebalans budžeta, dva rebalansa budžeta, ali zbog suficita, ne zbog deficita. I Rusija svoj budžet usaglašava obično dva puta godišnje, pošto im budžet, prihodovna strana, zavisi od cene gasa. To je odgovor na gospodina, na reči gospodina Babića, da eto i Rusija imala rebalans. I naravno, gospođo predsedavajuća, morali ste mi dati reč kada sam tražio repliku za reči gospodina Babića da se neko ovde bavi vidovnjaštvom. Ne treba biti veliki vidovnjak i videti da ova vlada Srbiju vodi u bankrot, da vodi u propast, da su građani svakim danom sve siromašniji i da će, ako ne bude novog rebalansa, ovo značiti da ćete imati deficit verovatno veći nego što ste i vi sami planirali, znajući koliko ne znate. Hvala. Hvala, gospodine Veselinoviću, nisam vam dala pravo na repliku, pošto ste vi započeli diskusiju, tako da smo se vrteli u replikama jedno izvesno vreme, kao što ste sad započeli replike, tako da gospodin Babić ima pravo na repliku. Nisam ja da reklamiram poslovnik, ali ovde je bilo više, odnosno samo je bila replika, nije bilo ništa po amandmanu. Što se tiče vidovnjaštva i svega toga što smo čuli, a sve se i svodi na neko vulgarizovanje politike i na neku staklenu kuglu, ono što je činjenica da smo prošle godine u predizbornoj kampanji doživeli najgori mogući scenarij, ono što su preživeli, doživeli i preživeli, hvala Bogu, i gospodin Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, je nešto što niko do sada nije doživeo u modernoj istoriji parlamentarizma. I taj strah i ta mržnja koja je sejana po medijima nije prošla. Nisu vam građani Srbije poverovali u to. I nije vam bilo dovoljno otrežnjenje na izborima 6. i 20. maja. Onda ste ušli dalje, kada je ova vlada formirana, svašta smo čuli ovde. Neće biti hleba, neće biti goriva, vraćamo se u 90. Evro će sada na 600, neće na 300. Šta su efekti ove vlade? Borba protiv kriminala i korupcije koju niko ne može da ospori, osim oni koji ne žele da gledaju svojim očima nego nekim drugim očima od pre 6. maja. Niko ne može da ospori ubrzani put Srbije ka evropskim integracijama. Niko ne može da ospori da se rast, da se zaustavilo dalje zaduživanje, sumanuto zaduživanje bez ikakvih vrednosti koje su stvorene na osnovu svega toga. Ne, nego trebamo ovde da trpimo i da slušamo opet neke prizivače i 90-ih i ne znam kakvih godina, kada to jednostavno nije istina. Da li se u Srbiji živi dobro? Naravno da se ne živi dobro. Da li je Srbija uređena zemlja? Naravno da nije uređena zemlja. Da li je to nešto što se dešava preko noći? Nije. Da li je Srpska napredna stranka kao najvažnija i najveća poslanička grupa i najvažnija stranka u vladi Republike Srbije obećavala čarobni štapić i da će se desiti preko noći? Ne, neće. Ali ćemo uspeti da saniramo sve ono što ste vi vašom politikom upropašćavali proteklih 8-10 godina. Hvala. Janko Veselinović, replika. Zaista se ne bi ni javio za repliku, pošto je ovo što gospodin Babić izgovara već recitacija koju čujemo na svakom zasedanju, da nije pomenuo zaduživanje i razduživanje. Svima je jasno, to podaci pokazuju, da se ova vlada za 7 meseci zadužila za gotovo 4 milijarde eura.
Dakle, za 7 meseci 4 milijarde eura. I ovaj danas zakon o kome raspravljamo je novo zaduživanje Republike Srbije. Na ovaj ili onaj način. Gospodine Babiću, kakva borba protiv kriminala? Sve stope kriminala, to su reči ljudi iz vaše vlade, sve vrste kriminala, sve stope kriminala su u porastu. Nasilje na ulicama, nasilje na utakmicama, razbojništva, korupcija, svi drugi vidovi kriminala su u porastu. Koju ste vi to kriminal zaustavili? Kakve presude donose danas sudovi? Neću da ulazim u to. Sudovi su nezavisni. Dalje, kada je u pitanju život, i sami ste rekli, u Srbiji se loše živi. Da, loše se živi, sve lošije se živi i upravo tačno je. Vi vodite ovu zemlju u 90. To se vidi i po medijima koji su slični medijima, kakvi su bili za vreme ministra jednog sada vrlo značajnog člana Srpske napredne stranke kojemu vi vrlo često ime izgovarate sa ushićenjem. Kupuju se, da, cigarete se kupuju, rezani duvan se seče i kupuju se cigarete na crno, to je rekao i ministar za financije kada je obrazlagao slabe prihode u budžetu Republike Srbije. Prihodi, plaćanje, naplata PDV-a nikakva. Ukidate, uništavate javni servis. Vreme. Juče smo imali saopštenje iz ovog javnog servisa. Hvala. Zoran Babić, replika. Nisam stigao ni sve da zapišem. Koliko je tu stvari rečeno koje nemaju veze sa istinom, nisam ni mogao. Zgranut sam. Prvo, zgražavanje nad presudama sudova. Pa se onda brzo neko ujede za jezik, jer zna da politika ne sme da utiče na sudove. Iako po onoj reformi pravosuđa koju su svi osudili, osim oni koji su je sprovodili, naravno, niko od sudija nije ostao bez posla i to tih reformisanih nije ostao bez posla, a sada ti koji su takve sudije dovodili za ruke, kažu, Bože, kakve se to presude donose. Jednoga mrtvi proglasio. S druge strane, žalba na medije. Jer to žal za prošlošću kada ste uređivali medije. Medije su nezavisne. Da li je Srpska napredna stranka ili pojedinac iz Srpske napredne stranke vlasnik nekog medija? Da li je lider Srpske napredne stranke ili lider vaše stranke bio vlasnik Presa? Da li je Srpska napredna stranka ili vaša u vlasništvu kompletnog marketinškog prostora u Republici Srbiji? Čemu pričate? Ko je vraćanje u 90. Ova vlada Republike Srbije posvećenom, hrabrom politikom je dobila datum za otpočinjenje pregovora sa Evropskom unijom. To vraćanje u 90. Međutim, sve takve činjenice, sve takve stvari koje ste iznosili, neistinite, vaše interpretacije, to je ono što u Srbiji se kaže, babi je snilo, ono što je babi milo, to je se i snilo. To bi voleli, ali to nije tako jednostavno. I zbog toga, ne moram ja to da vam kažem. Rekli su vam građani Zaječara tamo sa 3%. A ja sam lepo predložio kolegama za novi slogan Demokratske stranke. Demokratska stranka nekad i sada. Hvala. Janko Veselinović, još jedan krug replika, izvolite. Zaista ne bih više. Kada su u pitanju presude sudova, evo, bit ću do kraja jasan. Dakle, šta se dešava sa presudama sudova? Sudovi donesu odluke, odnosno sudije, ljudi završe u zatvoru koji su krivi i ova skupština, odnosno vaša većina, donese odluku o amnestiji preko 4000 kriminalaca. Druga stvar, kada čovek bude osumnjičen, bude podignuta optužnica za korupciju, predsednik Republike Srbije, gospodin Nikolić, tog čoveka oslobodi i pre pravosnažne presude. Konkretno čoveka, lekara, koji je primio mito od invalida. Da ne govorim o svim drugim amnestijama i pomilovanjima od strane ove vlade, da ne govorim o odlikovanjima. I u tom smislu ništa gospodine Babiću, nažalost od ovog što sam ja rekao nije netačno, nego sve ono što ste vi rekli, vama se to snilo. Dakle, nažalost građani žive lošije, svakim danom sve lošije.
A o rezultatima izbora možda nekom drugom prilikom. Izbori će biti, kada budu bili, o tome ćemo pričati, da ne govorimo izbori u vašoj opštini za mesne zajednice, gde je Demokratska stranka pobedila u 7 mesnih zajednica od 11. Hvala. Hvala, Zoran Babić, replika. Evo, počeću od kraja. O tim mesnim zajednicama iz opštine u kojoj sam se ja rodio i koju zaista volim najviše na svetu, to je Vrnjačka Banja, zarad javnosti, Demokratska stranka se nije ni pojavila na izborima. Nema, nema. Toliko ih je sramota svog imena da su se pojedinci pojavili imenom i prezimenom, evo onda brže bolje, evo mi smo pobedili. Ko je to pobedio? Ko se to pojavio? Pa nemojte da se kitite tuđim perjem, molim vas, više smeju vam se građani Raškog okruga. S druge strane, što se tiče amnestije i zakona o amnestiji, ja opet mogu da prihvatim neke ljude koji nisu i neke političke opcije koje nisu učestvovale ni u jednom zakonu o amnestiji. Pa da kažu nije dobra ili je dobra ili je zašto takva ili je trebala uže ili nije trebala nikakva da bude. Ali ne mogu da prihvatim da je jedan od prvih zakona 2001. godine u februaru mesecu koji je donešen, koji je bio mnogo liberalniji od ovog zakona o amnestiji, je donela vlada Demokratske stranke. I tada je to bilo dobro. Tada je to bilo sjajno. E sada, kada se to uradilo za neke i za mnogo uži krug ljudi koji su amnestirani, to je odjednom strašno. S druge strane, zašto smetaju ordeni koje deli predsednik Republike? Jel vam smetaju prijatelji Srbije u svetu? Jel vam smeta građenje mostova prema svetu? Jel vam smetaju ti ljudi koji nose orden države Srbije, su ambasadori države Srbije svuda u svetu? Jel vam smeta da Srbija gradi prijateljstva? Jel to je problem? U jednoj kovanici koja koliko košta? Malo košta, mnogo znači. I to izvrgavate podsmehu. Imali ste priliku. Što niste radili? Vodili ste politiku. Jedno ste pričali u Briselu, drugo u Vašingtonu, treće u Moskvi, četvrto u Beogradu, peto mislili, a šesto radili. Obilo vam se o glavu, ova vlada Republike Srbije to ne radi i zbog toga građani su vam rekli, sedi dvojka.